Ti ja došli prema njemu. O, legenda. Ćao. Zdravo. Taman sam htjela doći sama, tako da taman si me preduhitrio. Taman. Ava, kako je? Evo jedan, iako ne bi kao smila, jer ne jedan nikad iza 6-7 sati, ali evo ne mogu odoliti kad momci stvarno kuhaju i spremaju vrhunski. Momci ili Željko? Pa vidim da su Željko i Milić, bila sam tješila nešto Nevenu, pa nisam bacila pogled, znam za Željka, to bi bilo sad da kažem Željko, ono, to ne treba niti spominjati, od prvog dana, još dok sam bila u opoziciji mi je nosila, to su specijaliteti, ako ja malo jedan, još sam dobila 2-3 kila, od toga mi je muka. Super je spiza. Kako je? Pa znaš kako je, kad neko izađe iz kuće imaš, to je normalno, imaš i pluseve i minuse, stranu koja je tužna, stranu koja je manje tužna i to je tako. Svi se borimo za ostanak, eto jučer smo smislili pjesmicu za Slavka, baš mi je bilo, molim? Da li si ti više tužna ili manje tužna? Pa ti si mene preduhitrio, ja sam došla, baš sam tila nešto kazat i evo ako Uroš sluša, samo bi mu poručila da dragi prijatelju stvarno da mu želim sve najbolje i na poslovnom, ljubavnom, na svim poljima i da eto, naravno da na jedan način mi je žao što smo eto na jedan glupavo došlo do glupave situacije, ali naravno da iako on mene nije pozdravio, nije ni bitno, bez obzira što smo proveli toliko dana i u kombiju i sve skupa i stvarno mu želim sve najbolje i bez obzira što tu ispriku nisam dobila, ali sve najbolje od Ave. Sjetit će se možda nekad mojih riječi da sam stvarno od početka kad volim prijatelje, da su mi to prijatelji za cijeli život. Ava? Molim? Kakve su reakcije drugih ukućana na Urošev izlazak? Pa nisam baš primjećivala. Znam da naravno bio je dosta blizak sa Cindy, Sorajom, ne znam, sa momcima, tako da su tužni. Ja bi isto bila tužna da je izašao i Žarko i Željko, ne bi mogla uopće spavat, bila bi u šoku, tako da ja to potpuno razumijem. Pa naravno ni meni nije, bez obzira što mi nismo nikakvi, što smo si šta ja kad nekog prekrižem delete, izbrišem delete, pa mi je opet imalo je tu i kako tako lijepih trenutaka i proveli smo neko vrijeme i u miru i u prijateljstvu, tako da naravno da se osjeti da fali. Ali to je takva igra i stvarno ljudi gledaju, ljudi odlučivaju, na njima je. Ja mislim da je s jedne strane to pravedno, jer ja sam stvarno proživjela jako teške dane, jer stvarno bilo mi užasno teško, jer nisam ništa skrivila od osobe koje sam imala najveće povjerenje, u kojoj sam stvarno se maksimalno kao prijatelj i otvorila je sve, ispala sam izigrana, ali nije svako zlo za zlo. Uvijek valjda na kraju tunela postoji neko svjetlo. Naravno, ako on ovo gleda i sve, neka samo zna da mu stvarno želim sve najbolje i da mi je žao što sve, mislim žao, naravno da uvijek dvije strane, što je sve ispalo nekako bljusavo. Ava? Da. Šta Željko i Žarko kažu na Urošev izlazak? Pa Žarko nije htio da Uroš izađe zato što je mlad, on je želio, mislim da su oba dvoje željeli da Maja izađe jer su oni na ratnoj nozi od prvog dana kada je Maja došla, to jest kada je Željko po prvi put tad već pokazao nekakvu sklonost, kako bi se izrazila, da ne ispadne sada ja tu sebe nešto prema meni kad me branio, dok sam ja bila u kombiju, kad sam se prvi put užasno rasplakala i kad je Uroš
na mene stao bez čistog razloga se derati, tako da mislim da svejedno da im on nije bio ta osoba koju su željeli vidjeti vanka. Kako se Maja ponaša sada kada je ostala u kući? Pa Maja, ja s Majom, zaista ja s njom nemam problem. Nikakav. Ja poslušam i saslušam, na jedno uđe, na drugo izađe. Nikad se nismo, osim možda 2 puta oko nečega, a nju jako zanima tuđe mišljenje, dok mene ne zanima. Ja osobu prikrižim. Ja ću u sebi, rađe neka mene gaze, neka ja ispadnem ponižena, ali dođe sve na svoje, to ti nekako, sve se nekako vrati. Tako da ne znam. Ona je, inače, s malo ljudi u komunikaciji, ja stvarno, ja o njoj i nisam za to. Ja isto prekorim i Željka i Žarka ili bilo koga koji se obrati sa nekim rječnikom, jer meni je to isto previše vulgarno, ipak je to majka 2 djece, ja to ne volim i ja s njom nemam problem. Ja, bez obzira kako se kod mojih prijatelja slaga s njom, ja ću uvijek s njom popričati, sjest, popit kavu. Uvijek je bila ljubazna kad mi je trebalo skuhat kavu, napraviti ovo, ono, tako da ja s njom stvarno nemam nikakav, vamo reći, problem. Nismo najbolje prijateljice, poznanice smo, ali mislim da je ovo zajednice, da moramo funkcionirati. I zato mi je, kažem, žao mi je šta ne volim neriješene stvari, nisam nikad u životu volila i čisto, eto, nisam htjela da na ovako jedan način sve se izdogađa, ali ne mogu ja stalno davat, a onda da budem pljunuta i nešto i to pred cijelom kućom, a stvarno bez ikakvog razloga. Ava? Molim. Posljednjih dana osoba sa kojom je Uroš bio najbliskiji je Soraja. Dobro. Koji je tvoj komentar na to i kakvo je Sorajino ponašanje od kada je Uroš izašao? Znaš šta, ja sa Sorajom sam dobar dan, dobro jutro, hoćemo zadatak, hoćemo ovo, profesionalno. Ja s njom nisam bliska i nema se tu šta lagat, jer nismo došli nikoga vući za rep, niti se meni dao. Imam ja svojih, više mene sad muče moje bubuljice po licu od svega nego to kakav je odnos bio. Ali dobro, već ću ti odgovoriti na pitanje. Znaš šta, izolirala sam se iz cijele priče, nisam uopće bila u toj. Bila sam sa Svonom Netom, bila sam sa Bobanom, sa Vendi, sa Žarkom, sa Željkom. Bili su si bliski, ali mislim da je to čisto bilo, bar ja mislim, da su to onema dečka, nekakvo prijateljstvo, zbližili su se, kao što kažem, falio i kao što naravno bi meni falio Željko i Žarko, Aneta, Nevena i tako. Ne znam, ne mogu ja ući u njegov sad mozak. Mislila sam i da prema meni je da gaji prijateljske, ne znam, simpatije, da se smijemo, da kad smo pisali u kombi ovo, pa eto, gledala sam kroz ručičaste naočale, tako da nisam baš, u tome sam naivac, teški, tako da vada još godine ću učiniti svoje da naučim nešto, da od moje mame sve savjete koje mi je dala da, evo, da ih primijenim napokon. Hvala. Molim. Bili ste zajedno u kući, šta si mogla da zaključiš iz njihovog odnosa? Nisi mogla da ne primetiš? Primijetila sam da se druže, da su jako bliski, da valja jedno drugom pašu, da su se našli, to je lijepo. Samo što ja sam osoba koja iskreno, ako baš nije neko, to je moje mišljenje, ne samo sad, nego bilo kad, nisam ti ja baš, da ti ja baš vjerujem, da ne vjerujem ja baš u ta neka žensko-muška prijateljstva. Pa šta si ti imala sa Urošem, ako ne vjeruješ? Pa mi smo bili, nas dvoje protiv koliko je njih bilo, 11 da se borimo, imala sam, ne možeš, mi smo bili u kraćem vremenu i bili smo u jednoj prostoriji i bilo je i ružno vrijeme, tak smo se upoznavali.
Razumiješ, tako da imala sam prijateljstvo sa njim. Mislim prijateljstvo, ne znam više kako da to definiram za osobu koja me gledala na kraju kao, a ja to sigurno nisam, kao, ne znam, državnog neprijatelja broj 1, ne znam šta je, Bože, ako nije grijeh i ako se ona njemu sviđa i on njoj, Bože, pa to nikakav nije grijeh, Bože moj, ljudi smo, imamo osjećaje. Pa da li misliš da se nekome tu sviđa? Aj, ne znam. Mislim da... Možda je to više bio nekakvo savezništvo. Neki savez, to je još i Cindy, to je još... Njih troje su bili, koliko ja znam, ponekad Žarko, dobro, Žarko je i sa Sorajom i sa Cindy, tako da bi po tome ispalo da je onda i Žarko se sviđa i Aneti, i Cindy, i Sorajka, bi tako išli i zaključivati. Malo si proširila priču. Dobro. Tema su bili Uroš i Soraja. Kad ne znam, ja vidim da se, ne mogu reći ništa protiv, kad vidim da se dobro slažu, da se smiju, nemam pojma, ne mogu ući u njihov mozak. Vrijeme će pokazati, to si me bar ti naučio. A tvoj i Željkov mozak? Šta je moj Željkov mozak? Šta? Šta je moj Željkov mozak? Šta oni misle? Možda je to bilo čisto da se nekog napravi ljubomornim. Jel' tako? Da. Napokon si razrešila misteriju u svojoj glavi. Izbunjenost. Šta? Znači, ispada da sam ja u biti zakuvala cijelu kašu. Pa šta ispada, reci ti velikom bratu? Pa ispada da sam ja zakuhala cijelu kašu, jel onda ispada da po tome bi ispalo unakrsno da sam se ja sviđala u biti u Urošu, pa da nije zna kako razriješi, pa da je onda... Veliki brat je tebe sada razumeo da je tvoj i Željkov odnos čisto da bi ti nekoga napravila ljubomornim. Ne. Nego? Ne, ovako, da nešto razriješimo. Hajde. Moj odnos je, ja jako cijenim i poštujem Željka, jer on je i u početku, ja to nikad neću zaboraviti, stao u moju obranu, donosio mi hranu, držao me kao kap vode na dlanu i kao prijateljicu i bilo mi je čudno šta stalno ja, baš ono oko mene, ludice, bebice, beba, jedi, moraš se udebljati ovo ono. Tako da ja nisam osoba koja bi mogla nešto tako raditi. Pa znaš da sam dolazila stalno ovdje da ne znam di sam, da šta sam, da ne mogu tako da idem u dnevnu sobu spavat. Ne. Pa baš to te veliki brat pita. Kakav je sada tvoj i Željkov odnos? Kako ti njega posmatraš? Pa ja prema njemu gajim nekakve prijateljske simpatije zato što je još rano. Ja nisam osoba, pa neću da... Da mi je rano bilo i za francuski poljubac? Pa dobro, mislim... Ne možeš sad, mislim, dogodi se. Malo pa se dogodi. Nije malo, nego malo... Malo više malo. Malo, ali slatko. Vjeruj mi, nije lako, jer da šta god kažem, sama sebi ću ući, ne znam, nisam ja tu, ne bi htjela, ne želim se ni izmotavat, ni ništa, jer je čudna situacija, a prošlo je jako malo vremena i to je
ne želim ja tu nikog, Bože moj, pa hvala Bogu, pa ja nisam ja osoba koja bi nikad nikog ni povrijedila ni ništa, kamoli zašto bi ja nekog činila ljubomorno, pa svaki ima pravo na svoj tip žene, na svoj tip muškarca i ja to poštujem i to, ali ne poštujem kad neko nekoga precijeni i kad mu okrene leđa, jedino to. A sve ostalo mi je razumljivo. Molim. Hoće ti biti lakše sada u glavi od kada je Uroš napustio kuću? Pa lako je meni, pa naravno da na jedan način nisam ja željela, hvala Bogu, da niti sam ga nominirala ni ništa, nema to veze. Hoće li mi biti lakše? Pa bit će mi lakše na jedan način, a na drugi način mi neće biti lakše zato što ne volim nerazriješene stvari i stvarno nemam ništa protiv njega i kao što sam kazala, želim mu sve najbolje, a nismo imali uopće priliku da, jer nije došao do mene, ja sam čekala da dođe nasamo, a ne pred masom da popričamo i da si pružimo ruku i to me, mislim, to mi, ne volim to, jednostavno, ne da ne volim od njega, nego ne volim inače to u životu. I zato ako ovo sluša, jedino sam to očekivala, znači samo 4 minute, koliko već 2. Imala si ti više dana da prvo priđeš Urošu. Pokušala sam ja to, međutim svaki put kad su bile horori, kad sam one borbe imala i to sve, uvijek je nešto bilo ili cinično se nasmija ili ne znam, kao dva stranca, tako da sam stvarno to, mislila sam da će vrijeme učiniti svoje, jer sam bila, mislila sam da, ne znam, nisam uopće da nominacija znala ni ko će, ni kako će, ni šta, sam znala samo da njega neću nominirati, jer sam sve očekivala da ćemo obaviti razgovor, da ćemo svi kao ljudi popričati, a ne pred svima, razumiš, tako da, nije, ja znam da nije ni na njemu, ni na meni sve, ali ljudi moraju naći nekakav kompromis, sve da je tako trebalo biti, ne znam šta da kažem. Ali nije, mislim, žaj mi je isključivo iz toga što stvarno mi je to kada sam, ne znam, eto šta nismo na 10 minuta sili i eto, kao je popričali i ruka i to je to. Eto. Ava? Da. Hvala na razgovoru. Sada možeš da napustiš ispovedalnicu. Svoje pitanje sam ja šta skrivila, zgriješila, šta? Pa da li ti misliš tako? Pa ja mislim da bi me ti već, ja mislim da ja nisam ništa zgriješila. Super, onda ćeš lepo spavati noćas. Laku noć. Laku noć.